Poštovani gledalci i slušalci podcasta Priči i nama, dobrodošli u našu novu epizodu. Večera sa nama je umetnik zarubljen u telu profesora. Umetnik iza koga stoje tri objavljene zbirke pesama i jedna drama. Umetnik koji je na zaječarskoj sceni postavio jedan festival i koji već godinama radi pozorišne predstave sa decom. Stevan Jovanović sa nama za 10 sekundi. Ćao, Stevo. Poštovanje. Kako si? Dobro mi došao, kako si ti? Boga mi dobro. Mogao bi da budem i bolji, ali dobro i ovako. E sad ovako, ti i ja smo se faktički upoznali na predpromociju Miodraga Majića prošle godine, pa je nekako red da najavimo i promociju nove knjige Miodraga Majića, koja će se... Rudnik, koja će se održati 17. februara u Zaječaru. Ja i ti ćemo, odnosno ti i ja ćemo ponovo biti tandem. Kaži mi, kakvi su tvoji utisci bili sa prethodne promocije Miodraga Majića? Bio sam stvarno oduševljen zato što kada ste me zvali da budem deo te priče, ja stvarno nisam znao ništa o njegovim knjigama. I onda sam za kratko vreme bukvalno progutao te knjige i zaista mi se dopao što sam i njemu kazao i posebno mi se on dopao kao čovjek kasnije kada smo onako neformalno razgovarali, njegove interesovanja i sve to jesu bliska mojim, s tim što je on čovjek stvarno onako u struci, što bi se kazalo. A on ima neka slična iskustva kao i ti. I on ima problem da nađe prostor gdje će predstaviti svoja dela. Koliko je tragično to za uopšte Srbiju što pisac, šta god pisao, mora da se dovija i traži prostore u kojima će promovisati svoja dela, a da to ne može da bude javno u nekim prostorima koji su napravljeni za te svrhe? Pa to je veliki problem za većinu nas. Ima onih srećnika koji su uglavnom pripadnici nekih klika pa mogu da rade šta god hoće. Ja nikada nisam bio deo takvih grupa. Čak i onda kada sam mislio da jesam, ispostavljalo se da nisam. Tako da je baš teško. Teško danas, a pogotovo je bilo teško pre, ne znam, za mene pred 20 godina. Ali eto, imao sam tu sreću da počnem da radim u školi, pa je onda nekako uz decu sve postojalo lakše. I onda koliko puta meni supruga kao, pa moraš sve sa decom. I postavim sebi to pitanje da li moram sve sa decom, ali onda kada shvatim da samo sa decom mogu negde da dobijem prostor, da uradim nešto, pa onako... Jeste to za decu, ali uvek provučem i ono što bi trebalo da bude i za ostale, za starije. Interesantno je na toj promociji bilo da je promocija bila izuzetno dobro posjećena. Boga mi, od kako sam u Zaječaru, nikada nije bila više posjećena. I da je čak to izgovorio i novinar Davor Marušić, da nije video do sada promociju nekog književnog dela sa toliko ljudi. Nama ostaje da pozovemo ljude da 17. februara ponovo dođu na promociju, na isto mjesto, da dođu u Timočke bune, da dođu na promociju Miodraga Majića, a mi sada da se prebacimo na našu današnju priču. Ja bi tu priču počeo sa time kako je teklo tvoje odrastanje, gde si završio osnovnu, gde si završio srednju školu, o fakultetu malo, zašto književnost? Da, da. Donji Milanovac. I to Donji Milanovac, ja sam rođen 1979. I ispostavilo se da je te godine najviše dece rođeno u Milanovcu. Kada smo polazili u školu 86. Napravljeno je tri odeljenja prvog razreda, zato što nismo svi stali u dva
a obično se prave dva odeljenja i onda od petog dođu još dva skupljena sa okolnih sela. Međutim, eto, te 86. tri odeljenja. Jedno odeljenje vodi jedan prekaljeni učitelj, drugo prekaljena učiteljica, a za treće odeljenje dolazi učiteljica iz Mosne, to je selo pored, poznato po FEP-u, Megaplastu, u tom vremenu žestoko jake firme, Jugoslavije. I ona dolazi i razmišljam uvek o tome na sledeći način. To treće odeljenje, mi smo bili prvo tri, je bilo napravljeno od dece običnih radnika. Ovamo u prvom i drugom odeljenju su bili sinovi i kćeri doktora, onda tako se potrefilo direktora tih velikih firmi, ja i da kažemo viđenijih ljudi, a ovo treće bilo zbirština nekih običnijih ljudi. I toliko sam srećan što je to naše odeljenje dalo onako najinteresantnije likove koji su sada ljudi. A vidiš, to je interesantno, to u malim sredinama počinje još od osnovne škole. Da. Ja se ne sećam, recimo, sećam se da je u srednjoj školi već bilo potezanje veza ko će u kom odeljenju da bude, ali za osnovnu školu se ne sećam, jer u principu svako odeljenje imalo profila. Sad, kad pogledaš ko je šta završio i ko se čime bavi, imaš profila od kriminalca do policajca, mislim, svega, da, svih, da, profila. Pa možda je tada u manjim sredinama bilo više rada na tim poljima, ali evo sad kao radnik osnovne škole vidim da toga ima još od predškolskog, a kamoli od prvog razreda. Bira se vaspitačica. Bira se i vaspitačica, i smena, i učiteljica, i odeljenski starešina. Roditelji se previše na pogrešan način bave obrazovanjem svoje dece. Moguće da si upravo. Neka bude da nisam. Pa ne, ja gledam, suviše su uključeni. Ne samo u obrazovanje i u treniranje sportova svoje dece. Znaš, nekako imam utisak da ni ti nastavnici, ni učitelji, a ni treneri nemaju više tu slobodu koju su imali u neko naše doba. Mislim, ja se ne sećam, recimo, da je moj otac ikada na jedan moj trening otišao. Nije. A niti da je došao u školu da se raspravlja sa nastavnikom. Uglavnom su, posle njihovih dolazaka u školu, kritike bile svaljivane na mene, ne na profesore. Sada je to malo obrnuto. Nastavljam. I onda moja prvobitna ideja je bila da upišem u Boru ovu hemijsku školu. Biologija i hemija su mi bili nekako najinteresantniji predmeti. Volao sam ja i srpski, ali ne u toj meri. Volao sam više nastavnicu nego predmet kao predmet. Ali sam više volao opet biologiju i hemiju. Možda opet zbog nastavnika. I ovo, nekako se desi da moj najbolji drugar i sadašnji kum prelomimo da odemo u Kostolac. Zašto u Kostolac, a ne u Požarevac? Zato što je Kostolac imao četvorogodišnju tehničku školu, a Požarevac samo trogodišnju. I tako nas dvojica odemo tamo, završimo ovo za mašinskog tehničara. Međutim, ja sam video već u prvoj godini da to nije to. Prva, druga, nekako, ajde da kažemo da smo u školi. Treći i četvrta, to je ono definitivno, javno sam govorio da je to promašaj. Međutim, tada sam mislio da ću verovatno da nastavim da studiram filozofiju, recimo. Nisam našao podršku u kući i slučajno se desilo onako u posljednom trenutku da mi se, hajde, ispuni želja da, pošto ne mogu filozofiju, hajde književnost. I uspem ja to da upišem onako samofinansirajuće,
ali sam imao veliku sreću, to je bila 98. sam upisao, 99. ono bombardovanje, malo su nam gledali kroz prste, ovo, tako da sam ja očistio godinu i onda sam do kraja bio sufinansirajući, to je onako bila olakšavajuća okolnost. Misliš na budžetu? Na budžetu, da. Kako, zaboravio sam kako se zove. Dakle, na budžetu nisam bio samo u prvoj godini. E sada, šta se tu kod mene, ono, mislim da je muzika uticala mnogo na mene, da zavolim i čitanje i neki stari i dobri drugovi. Sećam se jedne partije bilijara, kada jedan moj drugar shvati da eto ja ono, razmišljam drugačije nego neki drugi i na jednom papiriću od računa u kafiću napiše mi tri dela Sidarta, Sepski Vuk i Lolita. I ja pročitam te tri knjige u drugoj godini i to mi preokrene sistem i mison i vrednovanja i sve ostalo. I onda počnem baš mnogo da čitam i to me opredeli da pre svega, eto, ja hoću da budem pesnik. I pišem pesme u trećoj godini, ajde da sviram gitaru, pa dobijem gitaru, pa počnem da sviram. Nikad nisam naučio da sviram gitaru kako valja, ali znam sve akorde i znam da napravim muziku za svoju pesmu ili neku tuđu. I onda, eto, i ta književnost je došla veoma lagano. Lako sam završio, čitao sam uglavnom i nisam... E nisi u Beogradu si studirao? Ne, u Novom Sadu. U Novom Sadu? U Novom Sadu, pre svega što je tamo bio u ono vreme koncert godine, naš onaj rock'n'roll koncert godine, koji nas je privlačio mnogo. Beograd je više bio i u vreme srednje škole, pa i kasnije grad dizela. A bežali smo od toga, barem ja mnogo. A ne znam, ono, prva godina srednje škole, pa su pokušali da mi skinu patike, ne znam, peti dan. A čekaj, koliko tu realno ima postavke od to predosude? Ja iskreno mislim da u svakom gradu su postojali u to vreme i dizelaši i oni koji su slušali rock i metalci i šta je već bilo. Interesantno je da su u to doba mladi delili po slušanju muzike, yes, i po oblačenju. Da, da. Znaš, ti si mogao ono grupicu da razaznaš odmah koji su. Da, da. Otprilike. I to s tim što je te, ne znam, 95. godine, na petu, bilo nama koji smo, nemam pojma, ja našao tatine zvonarice, Vijetnamku, Zelenu, upadali smo u oči ovima koji su trpali perjene jakne u trenerke i nije bilo baš lagano, bilo je i straha. I onda ajde, polako i nekako odrastaš u toj nekoj manjini stalno. I što se posle ispostavilo kao veoma svrsishodno na fakultetu, jer sam odjednom u jednoj velikoj skupini koja je sastavljena od sličnih ljudi i manjih skupina širom naše zemlje. Tako da je to bilo interesantno, to, ajde kažemo, odrastanje. Pa dobro, ti u suštini srednja škola ti je bila, ajde da kažem, u odnosu na tvoje afinitete neke promašena. Nisu to bili ljudi koji su imali slične afinitete. Nisu, međutim, iz te srednje škole nosim 6 prijateljstva i danas dan smo fenomenalni prijatelji, redovno se čujemo i sa ostalima sam veoma dobar. Ali sa ovom šestorkom to je stvarno prijateljstvo i okumili se, posećujemo se, tako da nije protraćeno vreme u svakom slučaju. Dobro, nakon završenog fakulteta vraćaš se u Donji Milanovac? Da, vraćam se u Donji Milanovac isključivo sa namerom u međuvremenu. Kada sam rekao da sam upisao prvi razred kao dete običnih radnika, 88. godine moj tata počinje da se bavi privatnim poslom i već ja postajem dete onako dobrostojećeg privatnika. I moja ideja je bila sledeća, i takav i dogovor bio, dakle, završavam fakultet za sebe, bavit ću se pisanjem, a radit ću sa tatom, jednog dana ću i sam voditi tu firmu,
imaću novac za objavljivanje i eto tako, bit ću neki slobodan umetnik. I to je tako potrajalo 2 godine. 2 godine, ali nismo našli nas dvojica zajednički pogled na tu firmu. Tako da sam se ja 2006. prijavio u vojsku. Pobegneš od kuće? Da. I ono 6 meseci taman, kao hajde u vojsku. I to je bio tako dobar pogodak. Čak i u civilnu vojsku? Ne civilnu, pravo. Regularnu vojsku? Regularna vojska, Niš. Odim tamo kao artiljerija, ne znam, regrutovan u artiljeriji. I to bude tako, to je tek posebna priča za neki drugi podcast. Nema veze sa obrazovanjem, ali je zanimljiva. I ovo, i iz vojske, bukvalno, ne znam, u petak sam završio vojsku, u ponedjeljak sam ovo, počeo da radim ovde u Zaječaru, 2006. godine. To je bio, ne znam, ono, 3. septembra se polazilo u školu tada, a 1. sam završio vojsku. I, a za vreme odsustva sam došao u Zaječar, pre toga poneši papire i tako dalje, bilo tu srećnih okolnosti. Moja generacija da, uglavnom civilnu vojsku znam, završao. Da. I sećam se otprilike 2008. 9. jedan moj drug je išao u regularnu vojsku i onda sam ga ja pitao kakvo iskustvo i on meni ovako rekao, jel moraš da ideš u regularnu vojsku? Ja sam rekao, ne moram, nemoj. Da, pa tako bi ti kazao i ja. to mi je rekao. Kaže, stanje je bilo katastrofa, kaže, oni su samo gledali da ih puste da idu kući, jer faktički u Kastrenu nisu imali šta da jedu, niti baš je, kaže, bilo... Kod mene tu malo drugačije bilo, zato što je ogromna Kastrena, Mija Stanimirović, tu se spremala i hrana, znači bilo je hrane, ali mi smo se osjećali kao radnici javnog komunalnog preduzeća. Znači svaki dan kopanje, čišćenje i tako dalje i tako dalje. Bilo je naravno i obuke, ali ta obuka je to, znaš, slušam priče starih, njihove priče i moja, to su nebo i zemlja. A da, i vremenski rok koliko je trebalo? I vremenski rok, pola godine, dobro da je bio samo pola godine. Uglavnom, eto, da nije bilo te vojske, vjerojatno ja ne bih došao u Zaječar. Ali čekaj, pred dolaskom u Zaječar ti već u Donjem Milanovcu radiš neke predstave. Da, radim. U vreme... Kako si na tu ideju došao? E, to je predodređeno, ej. Ja sam najstarije dete svojih roditelja, a oni imaju još 3 sinova. Od jednog sam stariji, znači, ajde ovako, ja sam 79. pa ide 81. pa 89. pa 93. Au. Znači, od jednog sam 10, od drugog 14 godina. Dobro, moja sestra je od mene mlađa 9. Da. Nju sam zateku u Desanki, da, bila je druga smena, ali nikad neću zaboravim njenu rolu Desanke. Za jednu, da li dan škole? Da, za jedan dan škole. Pozdravljamo je. Ovo, i onda sam ja, čuvajući tu svoju mlađu braću i ne samo njih, nego i njihove drugare, stalno morao da ih animiram. I to je krenulo baš od njihovog ranog detinjstva. E sad ja bih te tu prekinuo samo da li si ti morao da ih animiraš ili su ti oni tako legli? A? E, bit će da je to. Oni su mi, ja, i ovo danas što radim, ja ništa ne moram da radim, nego mi deca uvek tako dobro legnu. I onda to je, nasmiče, hajde da radimo još nešto, kada ćemo ovo, kada ćemo ono. Isto tako bilo, Stevo, ajde sad ono. I kada sam se vratio sa fakulteta, oni su bili 5., 6., 7. razred i mi smo u Domu kulture napravili dramsku družinu koja je tako dobro radila Miloše. Znači, roditelji su dali maksimalnu podršku. Mi smo radili predstave svake druge nedelje novu. I tu su sva deca bukvalno dolazila. Sva deca, ono, mislim, ne bukvalno sva, ali onako imao sam ih preko 30 u toj trupi. I radili smo i nekoliko predstava u isto vreme, ali što je najlepše bilo svaki vikend, kad napravimo nekoliko predstava, 2-3 automobila, roditelji voze, ja vozim i onda na gostovanje u Boljetin,
na Miroč, u Mosnu, u Topolnicu. A tad ste postavljali i sadržajnu predstave za decu? Recimo, tad smo radili Vašar u Topoli, Dobrice Erića, Gare Visokak, Mike Antića. Bilo je i tad mojih autorskih, ali opet i te moje autorske u to vreme su više radila deca nego ja sam. Znači, dam im slobodu skroz na skroz i samo vodim računa da pravilan bude izgovor koliko toliko, a sve ostale kako oni kažu. I bilo je vrlo interesantno. I nikad neću zaboravim, autobusom krećem za Niš, idem u vojsku, a cela trupa trči za autobusom do benzinske pumpe gotovo. I tamo mašu Stevo, ja kažem tad sebi, šta ćeš ti drugo da radiš nego da radiš sa decom. I to je bilo, mislim, tad sam baš znao da tači moram da odem u školu i onda sam slao na konkurs. Bila je varijanta da odem u tehničku školu Kostolac, međutim samo za 50%. To mi se nije isplatilo. I onda ovde ispadne, bila je Urovica jedna opcija i ovde gimnazija Zaječar. A pazi, nisam hteo da dođem u Zaječar. Ali čekaj, ovde je bilo malo preko veze, a? Da. Tu je, da nije bilo teta Mire, sada pokojne, ne bi se to ni dogodilo, nego je žena u to vreme bila, kako beše, predsednik saveta roditelja. Tako da je ona pomalo, to je vrlo interesantna priča, zato što je moja sadašnja... Ajde da čujemo. Da. Moja supruga je pre mene dobila posao da zameni profesorku Dijenu na godinu dana, pošto je ona ostala u drugom stanju, i ona sva srećna, profesor Cule je u vrsti već i u raspored časova i sve to bude sređeno. Međutim, ova moja teta Mira pozove direktora i kaže, imam jednog profesora, a inače, Aleksandra je već dobila u medicinskoj, kao ovaj bi ti bio ceo, mogo bi da pokrije sve časove profesorke Dijene. I tu kako se tu Srđan, moj veliki prijatelj, smilovao, pa kaže, ajde, ipak ću njega. I onda se zahvali Aleksandri. U to vreme svi... To je direktor Srđan, Nebojšin brat. Da. Dobro. U to vreme taj Srđan taj bio srđan. Direktor, okay. A ovaj Srđan direktor je predavao matematiku. I onda se sve koleginice u gradu pitaju, ko je sad taj Stevan Jovanović? Ono. Moja supruga i danas ima rešenje u kojem piše kao zbog Stevana Jovanovića ipak ne možemo da vas primimo na mesto profesora u gimnaziji. Ali eto, ispostavi se ona od tad ode u Desanku, pošto nije dobila ovamo u gimnaziji. Slušaj, tvoji supruzi je neko izdao dokument sa imenom koji će promeniti život. Upravo tako. Tako da, veoma, veoma zanimljivo. I onda, posle jednog polugođa, dolazi direktor i kaže, slušaj, ja sam zadovoljan kako ti radiš, ali ipak bih volao da ti dam otkaz. Kao, zašto, šta? Ajde, razmisli, imaš ponudu da pređeš u Desanku za stalno. A moja ideja je bila godinu dana Zaječar, pa godinu dana odem u neki drugi grad. Nisam hteo da se zadržavam sigurno. U to sam siguran i sada. Ali eto, najbolje se preokrenulo sve. E, znaš šta je interesantno? Interesantno je da si ti, ja mislim, jedno već drugi, treći gost koji mi dolazi sa pričom da je krenuo nešto da radi na mesec dana, godinu dana i tako dalje, i tih mesec dana, godinu dana traju 15 godina. Mislim da mi je, da je istu priču, da je sličnu priču ispričao i Mladen Šljivović. Vi ste u isto vreme krenuli. Mladen Šljivović i ja smo istog dana počeli da radimo u gimnaziji i u to vreme smo, mislim, kada sam došao u Zaječar, moji prvi najbolji drugari su bili Mladen Šljivović, Đina, sada pokojna, nažalost, Anđelino Petrović i Blaža. I tu nam je bila i Sonja, onako, vrlo često, i eto, naš četvoro smo se baš družili, baš, to je bilo toliko dobro vreme. Edo, posle sam se ja oženio, Đina se udala,
pa smo se onako raštrkali, ali baš smo se dobro družili. I znam te početke i Šljivine. I... I on je, on kad je gostovao ovdje u emisiji, on je rekao, iskrsla mi je prilika da menjam nekog na mjesec dana i onda, kaže, ja sam bio u teškoj financijskoj situaciji i kao mjesec dana taman ću da premostim to sa parama i to traje do dan danas. Da. A mislim da mi je i Smilja isto rekla da se u Zaječ, odnosno u Rajac vratila na nekoliko mjeseci i onda nakon toga je ostala ceo život. Mislim, interesantne priče sa ostankom na ovim prostorima. Da. Pa eto, ima Zaječar tu neku moć. E, kaži mi, Zaječar tad. Mm-hmm. To bi malo da poredimo. Zaječar tad i Zaječar sad. Tad je Zaječar imao sve. Znatno više... Pa za mene u tom trenutku sve. U redu, bio sam ja i u Požarevcu i u Novom Sadu pogotovo. I onda vraćam se u Milanovac na te dve godine gdje nemaš ništa. Bukvalno ništa. Kad kažem ništa, nema ni bioskopa, nema kafana, imaš kafanice. Nema... Ali finih kafanica ima. Ima finih, da. Ali, znaš, nemaš muziku u tim kafanama, uživo nema. I sve to meni falilo. I onda dolazim u Zaječar, ne znajući da svega toga ovdje ima na pretek. Jer kada sam došao, to je stvarno meni bilo fascinantno. Pazi, to je vreme kad je radio još Hajduk Veljko, Vodenica. Odem najnormalnije, opa, evo ga Miki Grh sa gitaricom, svir, muzika uživo. Ovamo muzika uživo, Zed. Pa Zed mi je bio druga kuća. Ne znam ja, prvi put sam tamo probao pivo sa ukusom maline, pa ono takmičenju i ispijanju piva, pa kobasice, pa krilca, zvonkova. Fenomenalno, u to vreme još radio bioskop. I to terasa jeste da nije moglo nas mnogo da ode na terasu, zato što je klimavo, ali opet mogli smo, dolazili mi braća iz Milanovca da odemo u bioskop, gledamo film. Znači, pozorište, u to vreme pozorište, Zoranovi dani. Ne znam, možda si i moj odnos prema pozorištu promenio, ali mislim da je selekcija predstava u ono vreme bila mnogo jača. Dakle, bioskop je radio, kafana je bilo više ili je bilo boljih kafana. Kultnih, starih, ja bih rekao, kultnih. Da. Zelengore je tad radila, da. I ja sam, Sedmica je radila. Ja sam gledao da sve to upoznam, a da sa druge strane budem i onako najprofesionalniji na poslu. I sećam se tih prvih sada, priznajem, odlazak na posao mi ne iziskuje više ono vreme utrošeno na pripreme, jer sve to već imam i sve u malom prstu držim, ali u ono vreme bukvalno bilo, gledam da se pripremim za čas i onda Šljivek... Može, vidimo se tu i tu i tako. I svašta se izrodilo. Na kraju krajeva, mi smo još u gimnaziji postavili prvu predstavu Ođe fale Kinezi. To je po njegovom tekstu rađeno. Po Mladenovom. Da, po Mladenovom tekstu. I a bio je prorok. Da, bio je prorok. Da. I to i u ono vreme je pričao tako. I posle smo se razdvojili. Bez obzira što se on ne vratio, nego što je jedno vreme radio u Desanki, opet se on više dao na nauku, ja sam dao gas ovamo još više i imali smo par još zajedničkih predstava, ali opet, uglavnom je on radio sam i ja sam. A interesuje me vezano za sam obrazovni sistem. I ti i Mladen ste kreativci. Da. I volite da stvarate nešto. Da. Kako je uopšte uklapanje u jedan monotoni obrazovni sistem kakav je naš, gde se iz godine u godinu stalno ponavljaju sve iste stvari? Pa. Koliko ste gledali da začinite sebi, da učinite sebi interesantnijim te stvari? Pa samo tako je moguće. Evo, imaš dva odeljenja. Imam dva odeljenja. Ako bih i jednom i drugom odeljenju predavao na isti način,
nešto bi mi falilo. Jednostavno ne možeš, taj, ti ne možeš jednako da ponudiš lekciju osmom 1 i osmom 3, zato što to nisu ista deca. Ovo mora da priđeš ovako, onom onako. Tako da, pazi, ne znam kako šljiva radi, ali sam imao prilike da mom rođenom bratu ovako objašnjava neke stvari iz fizike i znam da on to radi fenomenalno. Znači, on odlično zna. Ja sam slušajući onako jednim uhom shvatio nešto što nisam shvatio u šestom razredu osnovne škole, recimo. Što se mene tiče, ne pratim plan i program. Ne mogu da ga pratim. Pogotovo kad sam počeo da radim, mi smo imali za svaki padež po 2 časa. Sada nemaš za svaki padež po 2 časa. Za svaku književnu nastavnu jedinicu si imao 2 časa, sada imaš 1 čas samo. I onda je to nemoguće. Recimo, Malog princa treba da ispredaješ za 3 časa. Pa neću. Predavaću ga 7 ili 10 časova. Koliko je god to deci interesantno. A to je delo koje bi možda trebalo i duže da se diskutuje. Naravno. Ali eto, samo 3 daju tamo. Sećam se, generacija 95, imao sam 2 odeljenja. Mi smo 7 časova za redom vodili debate, jedno odeljenje protiv drugog, na osnovu Malog princa. To je bilo fenomenalno. Ne znam zašto, eto, nije bila korona da mi da ideju da sve to snimim. Ali, dakle, moj odgovor je nema dobrog rada sa decom ukoliko se prati plan i program, nego radiš po svom osjećaju i radiš onako da to bude dobro za decu. E sad, ti u Desanki nastavljaš ono što si počeo u Donjem Jelovcu. Da. Nastavljaš da stavljaš na noge predstave. Da. Kaži mi, koliko si postavio predstava do sada? Imaš neku okvirnu brojku? Pa imam, zato što sam morao i da ih saberem sve i sakupim, ali sigurno imam ukupno, ako se uzmu i one predstave za Svetog Savu i za Dan škole koje traju kraće i neki performans, i ako se sve uzme, ja imam preko 50. Ako uzmemo samo ovo, celovečernje predstave, one najduže, tu ih imam jedno 15-ak, i to onako, na koje sam ponosan, stvarno. Ne samo one predstave koje su ponikle iz škole, nego predstave koje smo, ne znam, arhiv, slavi, jubilej, jer može, i tu ne napravimo običnu akademiju, nego napravimo predstavu. Iz arhiva izlazi i Zoki Radmilović i Nikola Pašić i svi poznati zaječarci. I to su odlične predstave, da se ne igraju jednom, nego da se igraju češće. Onda pomagao sam ostalim kolegama iz drugih škola, kad god je trebalo. Nisam radio samo sa decom iz Desanke. A prekretnica se događa u trenutku kada me Danko i Perić zovu i kažu, ajmo da napravimo nešto u omladinskom centru, i onda ja tamo pravim budionicu. I tamo se bavimo kreativnim pisanjem, tumačenjem knjiga, gledanjem filmova i predstavama. I tamo smo napravili mnogo predstava. Čak smo imali i festival budnih dana. To je trajalo 5 dana, samo se jedno dogodio. Nažalost, ali je bilo dobro i bile su fine predstave. I onda šta je tu dobro? Možda bih ja imao manje predstava, ali onda dođe koleginica Brankica. Hej, hajde da napravimo ovu predstavu. Pa dođe koleginica Suza. Hajde da napravimo ovu predstavu. Pa Danko, imaš nešto. Pa onda dođe, ne znam, direktor kaže, pravimo festival nauke, aj napravi nešto vezano za nauku. I onda sam ja uvek morao da budem u tome, da radim na stvaranju novih predstava. A zašto nisam radio više predstava koje su poznate? Zato što sam uvijek imao velike glumačke trupe, i onda sam uvijek pre predstave pravio sastanak. Aha, šta bi ti, Miloše, da glumiš? Pa ja bih htio da budem domar, važi. Šta bi ti? Ja bih htjela da budem razmažena devojčica.
svakom uzmem karakteristiku i onda na osnovu toga sklopim dramu i oni to lakše nauče. I zato je, tako sam ja u stvari počeo da pišem predstave za decu. Ti si u suštini radio likovi, ti kažu, po naručbini. I ti sedneš i pišeš tekst, da, odnosno da, scenarij. Da. A, tako je nastao i scenarij za još jedan školski čas. Da. E da, to je u stvari najbolji primer i to je nekako meni bajkovito bilo. A on je nastao u budilniku. Da, u budionici. Budionici. Da. To su đaci koji su završili desanku i onda pokupili još svoje prijatelje iz drugih škola i došli i kazali mi hoćemo da budemo polaznici te budionice i bilo ih je jedno dvadesetak. I evo ovako, konkretno još jedan školski čas. Nastavniče, hoćemo da napravimo neku ozbiljniju predstavu, jer su ove do sad bile dečije, ne znam, Mačor u čizmama, Iz ja grada u ti grad, kao da glumimo onako ozbiljno, da to ne bude komedija, nego da bude jedna drama. I kao pričajući na tom času, dođemo do ideje da bismo mogli da napravimo dramu o profesoru koji odlazi u penziju, ali zato što mora da ode. Ne zato što želi. Ne zato što želi. I onda mu dolaze učenici i ubeđuju ga da im održi još samo jedan školski čas pre nego što zaista napusti školu. I tad su mi svi oni kazali, ja hoću da budem ovakav, ja hoću da budem ovakav, ja hoću ovakav. I meni je bukvalno sav materijal za vikend bio dovoljan da napravim celu i mi smo, ne znam, u petak imali dogovor, u ponedeljak smo počeli da radimo na predstavi. E, i tad prvi put meni dolazi Lela Jovanović, Miloša Petkovića supruga, koja je u našem pozorištu bila dugo ispicijent i onda mi ona tu malo profesionalnije prodaje neke fore, ovo ne možeš ovako, ovo ne možeš ovako, ovo. Tako da mi Lela bila prvi onako pomagač ozbiljniji i ta predstava kada se odigrala, bilo je suza mnogo u pozorištu i svidelo se mnogima i tad kaže, ajde mi ovo da odštampamo, da ti kao grad odštampamo knjigu. I eto, ja sam gradu mnogo zahvalan, pogotovo Milošu Petkoviću. Čekaj, tu je dodato još nešto u knjigu. E, da. U odnosu na originalni sen. Mm-hmm. Da. Koliko da. Ja znam. Jeste. Pa, gospodin Vlada Lazić mi je bio recenzent i Vlada pročita tu knjigu i kaže, dobro, hoću, pristajem, ali nešto mi ovde fali. Kažem, pa Vlado, ja sam namjerno hteo da bude to antidrama, da nema sve one etape. Ma da, ali ajde vidi ti nešto još tu i da mi on neke sugestije. I onda ja dodam međučin. I taj međučin, recimo, nikada nije igran, ali Bože zdravlja, možda se jednom... A stani, koliko je puta igrana uopšte predstava? U Milanovcu je igrala jednom i ovde dva puta, znači tri puta. I predstava koja ajde nastala zajedničkim radom tebe i dece. Da. Koja je mamila takvu emociju kod publike je odigrana samo tri puta. Zašto? Da. E pa, nikada, pazi, najviše igrana predstava koju sam ja radio sa decom je Na dnu korneta, to je, ja mislim, 6 ili 7 puta duodrama u omladinskom centru. Nije tražila veći prostor. Sve ostalo nije moglo da doživljava više igranja, zato što pozorište nije bilo blagonaklono prema tome. Nikad ja nisam sa pozorištem imao takav odnos da mogu da imam, nego dođeš tog dana, imaš tad prepodne generalnu probu, uveče igraš predstavu ili dan ranije. Znači nisu nam davani termini da bismo mi igrali. Pozorište isto nije htelo da nikad uvrsti, recimo kad smo igrali Lamidu je bila tri puta smo ovdje igrali. Marija Marković je radila koreografiju. Te godine gitarijada... Samo možda neko ne zna ko je Marija Marković. Da, izvinjavam se, Marija. Marija Marković je završila u Norveškoj, norveški jezik, balet tamo, takođe stekla diplomu balerine.
Valjda tako. Isto za mlađe generacije, Love Me Do je pesma Beatlesa. Love Me Do je pesma Beatlesa i mi smo tu predstavu na ideju Brankice Potić urali za jubilej, da li 50 godina od prvog albuma ili postojanja, više ne pamtim. I tu je bilo fenomenalne energije. Znači, stvarno, sve se tu poklopilo, međutim, da, poklopilo se čak i to da Cane bude, čini mi se, rokonačelnik te godine gitarijadi. Ja molim, a inače u predstavi na ideju Ivana Potića, taj Cane vodi celu priču, igra ga Boris Živulović, maestralno. I oni neće da dozvole da se u vreme gitarijade odigra predstava Love Me Do, da dođe i Cane da pogleda to. Znači, eto, to je ono, na početak, ono, zašto se ne, zašto ne dobijaš prostor, pa eto, tako. To se, Love Me Do i još jedan školski čas se dešavaju pre ili posle fešte? Aha, pre fešte i to dosta pre fešte. Znači, već u samom startu si bio neko ko nije imao podršku Zaječarskog pozorišta. Pa da, da. Pazi, kad kažem podršku, ja ne mogu kažem da nisam imao podršku Tijane i svih ljudi iz pozorišta, rukovodstva. Dobro. Ali, jednostavno, upravnik pozorišta koji god da je bio, nikada nije hteo da kaže, e, Stevo, hajde da igramo više puta nešto. Nego, ja sam zahvalan što ste mi dali i taj jedan termin. Sve do ponovnog dolaska Vladinog, sadašnjeg upravnika, koji me poziva i kaže, ajde da napravimo nešto dobro. I tad pravimo tu feštu, ali ta fešta traje samo jednu godinu i ja sam nesrećan zbog toga, jer sam i dalje mislim. Ajde da... Opet neko ne zna ni šta je fešta, da ne preskačemo samo tako je. Preko... Fešta je trebalo da bude festival školskog teatra. Festival školskog teatra, znači kao neka skraćenica. I te godine smo imali onako veliku podršku grada, tu je upravnik odlično to uradio. Došli su nam učenici iz Ljubovije, spavali u hotelu, iz Bijeljine, spavali u hotelu. Bilo je trupa iz Bora, iz Knjaževca, dve. Mi smo ovdje imali trupu, čini mi se Majdanpek ili ne, nije dobro, nije bitno. Ali bilo je pet ili šest. I pobedili su ovi iz Ljubovije, igrali su Hasanaginicu i tad sam vidio na prvi put deca izlaze, plaču. A kad dete izađe iz pozorišta i plače, znači tu dalje nema govora, to je uspešna predstava. Da, pa čak i marketinške agencije, uticaj, reklama posmatraju na osnovu reakcije dece. Jeste. Jer ako ima reakcije dece, to je uspešna reklama. To je uspešno, da. I... Bilo je u decembru. Bilo je snega. E sad kažem, tad se dogodilo i nikad više. Što? Ne znam. Ne znam. Nešto sumnjam, ali ne bih o tome. Ali nikad me upravnik nije ovo pozvao ni da bilo šta kaže u vezi sa tim, niti da ja njemu kažem. Tako da se to završilo. Znači, mi u našem gradu imamo situaciju da čovjek koji je preko 50 predstava postavio, nema mesta za njegove predstave u Zaječarskom pozorištu, a isto tako čovjek koji radi sa decom se dešava i da ostane bez norme za časove. Da, sam doživao. To je onako jedan paradoks. A kako se uopšte, ajde, to sam pitao, ja mislim i Mladena, kako se osjećaš pored toliko uloga? Jer ja sam apsolutno svestan i apsolutno sam siguran, ma koliko se neko ljutio na mene sad što ću ovo da izgovorim, ali mislim da preko polovine profesora svoj radni dan, odnosno radni vek provede otaljavajući posao. Kako se osjećaš pored uloženog truda kad je sistem koji je napravljen je tako da se samo računa koliko godina si proveo za katedrom, ajde da kažemo, koliko imaš dece, to se boduje i tako dalje, a ne boduju se neke stvarno
iskonske stvari, odnosno ne boduje, niko ti ne boduje šta si ti uradio za decu. Da, da, na to, na taj sistem sam ljut. I to je onako, kao radiš nešto, onako punom parom, što se kaže, voliš to što radiš i na kraju ti uskrate da to radiš, na tako nešto sam ljut i nema, to je ono, Cervantes objasnio još. Ali, znaš šta, ne dotiče me to previše. Onako. Pravo da kažem, eto, ta situacija sa tehnološkim viškom mi je donela povratak u srednju školu. Sada sam u medicinskoj, imam 4. godinu, ja sam presrećan. Evo danas imam sa njima od 4 časa, jedva čekam. Znači ti zastupaš filozofiju moje majke, ko zna zašto je to dobro? Upravo tako, pozdrav majka. Da, sve što se dešava, naš onaj list koji padne sa drveta, pa ne znamo gde će tačno da padne, ali ipak se on ušuška. E tako i ja, ono, po sve što mi se desilo, desilo mi se dobro, nemam ništa, ono, tamo posla, niti direktor, pričam sa direktorom koji se najviše potrudio da pronađem novo mesto kako bih imao 100%, on nema nikakav mehanizam da odbrani radnika. Nema. Tu nije on kriv, tu je, zna se ko je kriv. Znači, krivo je postavljen isto kao što su krivo postavljeni ti šabloni, nastavni planovi i programi, tako je pogrešno postavljeno rukovodstvo. Ne rukovodstvo u smislu ljudi, nego rukovodstvo u smislu zadataka. Sistem je da. Postavljen loše. Ja mislim da ne negujemo profesore. Odnosno da šaljemo jednu poruku profesorima onog trenutka kad ostanete bez dece, kad škola ostane bez đaka, vi ostajete bez posla, bez obzira kakav ste profesor. Što je, ja mislim, izuzetno loša poruka. Trebalo bi da štitimo te ljude, jer će sve manje i manje ljudi uopšte želeti da radi u prosveti kad uzmemo sve obzir i plate i... Moj prijatelj sa fakulteta koji radi godinu duže nego ja, je rešio da upiše online kurs za IT ili kako se već zove, i evo završava, tako da će da batali fino prosvetu i da se posveti ovome gdje je novac mnogo. Pa nije jedini. Mnogi ljude znam koji se prekvalifikuju za IT i koji imaju želju. Da, ali evo recimo on to može, ja ne bih mogao nikada. To sve zavisi i od afiniteta. Da. To sve zavisi i od afiniteta. Ono što, da li postoji još neka predstava? Pričali smo o Love Me Do, pričali smo još jednom školskom času. Da li postoji još neka predstava koju bi istakao? Postoji. Recimo dve predstave koje sam radio sa svojom trupom, Budionica, i učenicima medicinske škole sa svojim Aleksandrom Jovanović i Lenče Radosavljević. Uh-huh. Njih dve su počele da rade dve fenomenalne predstave i onda sam ja sa svojim ne mogu kažem đacima, učenim u tom trenutku su oni srednjoškolci, ja im više nisam nastavnik, ali sa njima, dakle sa ovima iz Budionice, radimo prvo Helenu Trojansku. Helena Trojanska, to smo uradili onako oslanjujući se na istorijske činjenice, ali i na strip priče broja 1, uh-huh. Alan Ford. Uh-huh. I to je bilo veoma dobro. Ta predstava je igrana 4-5 puta. Imali smo i neka gostovanja. A posle toga radimo nešto još ozbiljnije. Tu opet ova trojka koju sam pomenuo, Lenče, Sani, ja, tu nam je došao i Peđa kao profesor veronauke i filozofije pre svega, pa smo pristupili toj tragediji onako kako su ju pristupali i stari Grci. I imali smo pravi hor pod maskama, koreografiju kao tada. Pričaš o Antigoni sad? Da. Jer nisi pomenuo. To je bila druga, da. Izvinjavam se, eto kako to meni ide. Da, znači posle Helene Trojanske radimo Antigonu. I ta Antigona je bila mnogo dobra.
I tu se radilo se. Bilo letnje vreme, pa znam da sam pojedinačno radio sa đacima kako je da bude što bolji kreont, kako je da bude što bolji. I na šta je tu najbolje, Miloše? Što se to recimo deca iz te predstave danas druže kao najbolji drugari, cimeri su u Nišu, ne znam, čuju se svakodnevno. Mnogo je prijateljstava iz tih mojih družina poniklo. Ne samo iz osnovne škole ili sa budionice, nego kad se ovako sretnu, radeći zajednički na jednoj predstavi. Da, to je fenomenalno. To je fenomenalno. A vezano za predstave, trenutno se igra jedna od tvojih predstava koju si postavio. Trenutno se igra Lelek, Kanterije i Opanci. Ona se trenutno igra zahvaljujući mnogim ljudima. Ja sad već gotovo da evo, sad se igrala poslednji put u petak, ja nisam ni bio tu, bio sam u Milanovcu. Počelo je ovako. Sasvim slučajno, meni sestra daje knjigu Pisma iz Srbije, Bojana Ljubenovića, meni se ta knjiga toliko dopadne, kao moram ovo da postavim kao predstavu. Pošaljem Bojanu, koji je jedan fenomenalan čovek, kažem poštovanje, ja sam taj i taj odatle i datle, oduševljen knjigom, vašom Pismu iz Srbije, napravio sam dramatizaciju, imate li nešto protiv da odigram to sa učenicima? Kaže, naravno da ne, pošaljite mi snimak. U to vreme Danko kaže, jel imaš neku predstavu da, za neki projekat vrednosti demokratske? Kažem, imam pravo. Pošaljemo mi to, projekat prođe, tako da smo igrali prvo u ovom, kako se zove, Omladinskom, pa zatim i u Novom Sadu, u Crnoj kući, ali je tu bilo nekih nedaća, pošto sam prvobitno počeo to da radim sa srednjoškolcima iz medicinske škole, učenicima svoje supruge, ali su oni završili srednju, otišli na faks, ja sam ostao bez trupe. I onda sva sreća, opet moj bivši đak, sada diplomirani dramaturg bez zaposlenja, živi u Zaječaru, Stefan Cokić, i sretnemo se i kao, hajde da mi ti malo pomogneš, šta da radim, pa malo i da glumiš, pa i da pišeš, i ovo i ono, i on, nemajući šta da radi, a nekada je bio u budionici, pristane. Tako da mi on sada desna ruka, skroz, šta više, on će sad da nastavi ovu budionicu, jer je sa Vujadinom i Jelenom dogovori u Art studiju, Art and Soul studiju, da im tamo vodi kreativno pisanje. Pa onda Uglješa Nikodijević, takođe bivši đak, on će sa zabavištancima da radi maštaonicu. I eto, srećan sam zbog toga. Uglavnom, sad se radi Lele, Kanteri i Opanci, treba da se odi u Milanovac, međutim, Milanovčani su čuli da je to neka politička predstava i da nije možda podobna da se igra u Milanovcu i neće da mi daju prostor. To, kad se politika spomene, to je strašno. Strašno. To nikako. Ali eto. Šta te je nateralo, pošto sam slušao šta si izjavljivo, gde si izjavljivo i tako dalje. Šta jednog takvog profesora, kako smo te do sada opisali, natera da izgovori rečenicu učenici više nisu učenici? Pa, znam i kad sam izgovorio ovo, nisu više učenici u onom smislu da dođu na čas da bi nešto naučili. Znači, mislim da mi kao predavači mora da imamo nove veštine. Najbitnija nova veština je ta da ga pretvoriš u učenika. Jer on dođe da bi se zabavio, da bi... On opšte nema na umu da ide u školu da bi nešto naučio. A kakva je pažnja učenika, ajde sad da poredimo kad si stigao u Zaječar i danas? Istog uzrasta. Da, jasno mi je. Pažnja je u petom razredu gotovo identična. Njima je u petom to veoma interesantno i tu stvarno najlepše
jeste za rad. Jer na prvi put vrste reči padeži. Koliko god je to teško, njima je to interesantno. Dobro, iskoncentrisani su. Znaš, to je menjanje sistema. Od učiteljice prelaze na profesore, sve je novo, mm-hmm. još pipaju gde mogu da šta tako da je. Rade. Tako da. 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 Dakle, peti razred je po mom mišljenju jednak, baš zbog te promene. Ali ranije se ta koncentracija zadržavala pa do nekog tamo drugog polugođa sedmog razreda. Uh-huh. A sad već u drugom polugođu šestog oni... Ne, izgubiš ih. Izgubim, da. Izgubim ih i to je gotovo tako u kontinuitetu. E, javi se. Javi se na 5-6 godina opet neko ko zamiriše na one koji su onomad bili par excellence. A u suštini hoćeš da kažeš da je pažnja ista i otprilike pre 20 godina i danas, da se nisu mnogo promenili. U tom smislu, uzrastu. Da. I u tom uzrastu, da, siguran sam. A ne, dajde, to je ispričana priča, jeste, mnogo im pažnje odvlače ove mreže. Nikad neću zaboravim jedan čas. Nastavniče, molim vas, pustite nas da izgubimo ovaj čas kako bismo otišli do autobuske stanice. Tamo je neki YouTuber. YouTuber, šta vam je to? Ja nisam znao ko je to i šta je to. I oni kao, pa to vam on radi, to je kao vaš, ajde, idite. Celo odeljenje neka ode, ali sutra da mi dođete sa domaćim zadatkom na temu zašto smo napustili čas srpskog da bismo videli, fotografisali se sa YouTuberom. I onda su oni meni to fino objasnili, shvatio sam, aha, dobro, ali to je nešto sasvim, to su nove interesovanja. I sa druge strane, ja nemam drugi zadatak nego da ta njihova interesovanja sada upletem u sve ono što treba da ispredajem i da im tako dočaram, jer drugačije ne može. A plus i ono kao što nisu oni tu da bi nešto naučili, nego da bi se zabavili i tako. A prvo od tri knjige poezije ti je bila i kritika? Da. Tih tehnologija novih? Jeste. Baš. Pa eto, to je baš onako lična knjiga. Ja stvarno ne mogu da se borim. Znaš što je meni interesantno? Meni je interesantno što si ti tada izjavio, a ja nisam znao šta je YouTube, a šta je Google. Da. Danas su jedno. Danas su jedno. Danas je to ista kompanija. Nisam znao. Moja ideja je bila, fora umjesto živeli, ja ću reći Google, a ti kaže YouTube. A neko mi kaže, ne, trebalo da kažeš Google i ne znam, nešto drugo. Kao, nisam znao. Ali eto. Ali opet, ta knjiga je meni pomogla da steknem, ajde da kažem, poverenje kod nekih starih zaječaraca. Kod dece sam odmah stekao, a onda sam posle te knjige počeo da se družim i sa mnogo više sa Milošem Petkovićem, sa Ivanom Potićem, sa Zoranom Begićem i tako, sa tim starim ljudima koji mi mnogo prijaju. Inače, jesi u tom trenutku postao pesnik? Da. Do tad. Nemaš papir. Nemam značku. Tako da, i to je interesantno što se mojih prijateljstava tiče. Uglavnom se najviše družim sa bivšim đacima, sada već ljudima, imaju i porodice svoje, sa njihovim roditeljima i sa kolegama imam tu par. Ali sam sa svima dobar. Sa svima. I tako, to mi prije najviše. U ovom gradu. A, tri knjige poezije si izdao, je li tako? Tri. A, savremena poezija duha i tela, zbirka iz pesama, tako, druga iz knjiga. Iz pesme. Jedne, aha. I filozof u pidžami. Da. To su tri knjige. Da. Ova prva je stvarno satira ona. Na sve u tom trenutku. Satira i na poeziju. Nisam stavljao ni tačke, pravio gramatičke greške namerno i tako. Mislio sam da će da prođe bolje, nije prošlo. Išao sam i na sajam, ali dobro. Čuo sam. Da. I da je od celog sajma bila najbolja dunja. Najbolja dunja, tako. Tako je. Ova druga iz pesme, to mi je ideja koja nema završenu priču. Moja ideja, kao sve je zapisano,
ali nije sve sačuvano. Mnogo toga je izgubljeno, nije još pronađeno. I onda sam napisao to iz pesme, što podrazumeva samo fragmente koje su nađene iz te pesme drevne koja je već napisana. Ali je hermetična po prirodi vrlo. I on, zašto? Da bi imala svoj nastavak u priču. Znači, ovo je knjiga iz pesme, a jednog dana ću da objavim knjigu u priču i kada se to spoji, onda će možda da se sazna šta sam ja hteo. Pišeš li nešto sad trenutno? Pišem. U isto vreme mnogo toga. Pišem predstavu za Akademiju medicinske škole, pišem dečiji roman Kad budemo veliki, tako se valjda zove, pišem stalno pesme, ovako, usput za decu i za starije, tako da ja svaki dan pišem i ono, nešto mi se čini kao dobro, nešto ostane, ali sve iskoristim, da li za neku predstavicu posle, da li za, ali ja onda lektorišem nešto tako. A medicinska škola obeležava neki jubilej, pa... Ja mislim da ove godine 75 godina. 75 godina. Da. Znači 3 puta 25. Da. I mislim da će, koliko sam upamtio, da će i naziv škole da se promeni. Neće biti samo medicinska, nego će se vrati neko ime. Koje još nije odlučeno, ali sve će to biti, recimo... u maju, kad već ono. Aha, znači sprema se velika, velika proslava, da. 75 godina medicinske škole. Yes. Jedan od sastavnih dela tvoje ličnosti je muzika. Da. A muziku takođe si krenuo da radiš sa učenicima i to je isto u omladinski centar je lokacija. Da. Škola najpre, pa onda omladinski centar. Prvo je opet bilo sve u školi, imali smo bend Rock Čira, Rock Spira. Ovo, i onda je taj Rock Čira, Rock Spira prerastao u Vis Novi Dan, na neki čudan način. I tad su članovi, ono, izvorni članovi Novog Dana bili njih trojica iz medicinske škole i njih trojica iz Desanke. I među njima bio moj rođeni brat koji je tad bio u medicinskoj školi i to je bilo odlično. To je bio jedan bum i mislim da je taj Vis Novi Dan u omladinskom centru i na svim tim nastupima pokrenuo dešavanje možda najviše. Ako ništa drugo, odmah posle Novog Dana se bude neki uspavani bendovi u to vreme, pa onda Hutiota Tre počinje sa radom, pa Stepenik, Bucko i ja malo kasnije, pa Bucko sa gospođom Savkom i izuvačima. To jedna ekipa koja radi i drži muzičku scenu. Takođe, ovi reperi, u to vreme su reperi i ajde kažem, rokeri vrlo usko povezani. Pa dobro, Hutiota Tre je u suštini nastao iz hip-hop benda. Da. Iz odreda loših navika, ja mislim. Tako je. I zajedničke gostovanja, mislim, ono, Hutiota Tre, Vis Novi Dan, odlazak u Knjaževac, odlazak u Beograd, to stvarno nikad neću da zaboravim. Meni je najteže bilo, zapravo, kad idemo na ta gostovanja, što uvek, mislim, uvek ja, jedino ja, vozim i još neki roditelj, uglavnom Borisov ili Urošev, i onda nas dvojica vozimo, pokupimo sve njih i ovo, i tamo oni mogu da se opuste skroz na skroz, a ja ne mogu. Vis Novi Dan ima svoj kanal na YouTube-u, možete da pogledate neke od njihovih pesama koje su pravili u to dobu. Vi ste tada učestvovali na gitarijadi? Da. I sad ja ne pamtim koja je to tačna godina bila. Niti koja je gitarijada? 46. Oba. To dobro. Pamtim, ja mislim, ili dobro. 42. Ne znam. Aj, proverit ćemo. Ali, to je bilo mnogo dobro. Mislim, prvo za mene, a mogu zamislim za njih. Ili, ja ne znam, ako za njih nije, onda smo mi totalno različiti. Mislim, ja sam tad bio 30 i kusur godina, oni su bili
neko nije imao ni 18 godina. Ma kako ovdje. Nije, ajde, izašli su pred publiku, pa to mora da bude osjećaj, što god radio. Da, ali oni nisu posle uložili truda da se ta priča nastavi duže, jer su stvarno mogli sve da urade da taj novi dan bude danas jedan od onako perspektivnih bendova. Ali ne, oni su, ja sam posle napravio drugu postavu Novog dana, pa kada su ovi videli da ta druga postava funkcioniše, vratili se i oni iz prve postave, pa smo jednu godinu dana svirali sa dve postave, 3 sata smo svirali. Tako da, eto, ne znam kako, sad mogu da kažem da ja nisam siguran kako su oni to doživljavali, ali recimo da je meni omogućeno, recimo Ivča, basista, on to lepo sagledava, ovo, i on kaže, ej Stevo, pazi, ti si nama kao nekim ranijim srednjoškolcima omogućio, i to je istina, otišli smo u Novi Bečej. Tamo ušli u studio Kečev, gde snima u to vreme ovi, što je sad knjaževački Zet. Kristali? Kristali su tamo snimali, da. I tamo snima i Novi dan i sve nam je pruženo i sve omogućeno. 5 dana smo bili u Novom Bečeju u kući mog prijatelja sa fakulteta Miloša Galetina i vratili se sa snimljenim albumom. I oni u to vreme imaju, ja u to vreme imam nešto što nisam mogao da imam u njihovo vreme. I eto, pored svega što sa te muzičke strane imam i za sebe, možda sam najponosniji na to što sam njima tako mlađima omogućio da imaju nešto što, za čime sam ja vapio u ono vreme, ali niko nije htio da mi ukaže poverenje. Da, ti si im u suštini omogućio da... Da, eto, dobiju i nagradu i novac, i album, i tako. A i oni meni. Koliko je, pošto si predstavu, musical predstavu si radio Love Me Do, imam utisak da si fan Beatlesa. Da. Isto kao i, kao naš, i naš gost Miodrag Majić koji dolazi u Zaječar ponovo. A koliko muzika Beatlesa je imala uticaj na Novi dan? Odnosno na stvaranje muzike, jer... je muzika Novog dana atipična, mislim, nije muzika tog vremena u kom, u kom je postojao Novi dan. Ne, ni pošto. Pa, znaš šta, ja sam takav slušalac muzike da ne povezujem tekst i muziku ako nije na srpskom, jer ne poznajem dobro engleski jezik, stvarno. Znači, ja sam uvek... muziku Beatlesa kroz harmoniju shvato i kroz neke reči. Tek sam kasnije uspevao suštinu i tekstualnu da shvatim, ali mislim da na mene više ima uticaja naša muzika ovog New Wave-a nego Beatlesa, jer su Beatlesi bolji svirači. Oni su znali da sviraju. Ja ne umem baš da sviram, ali ovi oko mene umeju, nego imam tu ideju. Ima možda kasnije, što sam već radio kao malo stari, tu može da se prepozna uticaj Beatlesa, a u početku ne, sigurno. Vi ste imali jednu fenomenalnu akciju koju definitivno... postoji žal što Zaječar više nema bioskop, što zgrada bioskopa je gotovo uništena. Radili ste akciju Ponovo radi bioskop. Kako ste došli na ideju za tu akciju? Koliko ja znam, tad ste sve sami radili, od čišćenja prostora do... Da. Pa sami, deca i mi. Pa tu smo opet baš Šljiva i ja. Šljiva pokrenuo... decu iz gimnazije i iz ostalih srednjih škola, mnogo je u to vreme moj druže, ja mislim da je bilo 16 ili 17 bendova iz Zaječara. Ajde, možda preterujem, postoji taj podatak, ali mnogo su svirali. To je godište 93. 4. 5. 6. 7. Eto to. Jer znam da su, znao sam ih prvo iz Desanke, pa su oni otišli, ono, srednja škola,
I tu je bilo, ne znam koliko je njih učestvovalo, ali znam da su svi doneli prašak, četke, prali smo tepihe, ona sedišta, zidove. Baš su svi dali sve od sebe da to uspe i taj dan je uspeo. I možda se to još neko vreme kao trudilo da opstane u smislu bioskopskih predstava, ali nije mogao ni ovaj čovek, ja to ne znam ni kako se zove, zaboravio sam, što je držao bioskop i on se možda posle i razboleo i tako. Ali tad otprilike i prestaje bioskop definitivno da daje projekciju u to vreme. Mi definitivno imamo, pomenuli smo u toku razgovora, što se tiče ne samo neke kulturne, nego pre bi rekao kultne scene grada Zaječara, nego kulturne, jer se radi i o nekim lokacijama koje su kafanskog tipa. U tih 20 godina Zaječar je mnogo izgubio. Izgubio je i Dom omladine, izgubio je i bioskop, izgubio je i nekoliko tih kultnih kafana. Dosta toga se promenilo. Definitivno zvuci koji nam dopiru iz lokala u Zaječaru, ne možemo više da kažemo ni Zaječar, grad roka. Pa da. Prosto imam neki osjećaj da recimo omladinskog centra nema kao prostora, jer evo samo u ovom nekom periodu smo napomenuli koliko stvari su proistekle iz omladinskog centra. Da bi još siromašnija kulturna scena bila, pa opet vidimo neka, ajde da kažemo sa druge strane, neka uzdizanja. Mladen je uspeo da dovede Makers Lab ovde, uspeo je da oformi taj naučni klub. Da li ima nade za ovaj grad u smislu kulture i ponovnog uzdizanja Zaječara na tu neku kulturnu mapu? Jer i sam si pričao da je nekad dve predstave sa strane su dolazile u Zaječar nedelju. Da. Sada toga ja ne vidim da ima. Pa ako sagledam ovako, realno, ima nade. Ako pričamo o pozorištu, mislim da imamo odličan ansambl. Znači, tu se sada skupilo njih dosta mlađih, ima starih, tu je Peđa, Nataša, znači mogu sve da igraju i mislim da ansambl može da radi baš dobro. Takođe mislim da treba da biraju bolje predstave. Evo sad jedva čekam ovo što Gogol je u ženitbu. Sad iduće nedelje treba bude premijera, to jedva čekam. I stvarno jedva čekam svaku njihovu predstavu. Družim se sa njima, znam da rade pošteno i eto, mislim da bi pozorište moglo da bude onako kao nekada. Nekada kad ja nisam ni bio tu. Sa druge strane, ta rock scena možda ako se sklope neke kocke, ima, u vreme korone se mnogo vežbalo kod Brace. Sad ne znam kako se zove taj deo grada, ali tamo iza OMV pumpe. Braca. Pa to je Kotlova, Crnojarni, Zvezdanski put. Da, pa onda levo, on ima jedan studio gde veoma ozbiljno vežbaju zaječarski bendovi, tako da i tu mislim da može da bukne scena. Omladinski je tu koji će uvek da pruži binu. Sa druge strane, eto, obrazovanje može da se digne na... I obrazovanje nije loše u ovom Zaječaru. I stalno imamo neku decu koja nešto postižu. I pojedinačno i grupno. Ima dobrih predavača, rade sa njima. Šta još? Da, ima mnogo mladih koji su počeli već da bivaju veliki, ali nisu u Zaječaru. I onda, ukoliko se oni samo delom vrate, samo
delićem svog delovanja svom gradu, onda mislim da ima šanse. E, da bi to sve bilo, zato kažem, ako realno gledamo, onda Zaječar ne treba da brine. A moraće da se zabrine ukoliko se sve ovo što sam napomenuo ne desi. A može da se ne desi ukoliko se jednostavno ne da šansa. Niti tim bendovima koji su već spremili materijal, niti ovoj pozorišnoj trupi da igra pravu predstavu, niti ovim mladim ljudima koji su već počeli na sebi da rade, da nešto urade i u svom rodnom gradu. Pa tu bi grad morao da pokaže inicijativu. Morao bi da on uputi poziv, mislim. Redko... Onda je odgovor jasan. Mislimo da možemo da se složimo. Sve je u principu na čelnicima, odnosno ljudima koji se bave kulturom u ovom gradu i da li će kultura ponovo oživeti. Svedoci smo da je u downu, svedoci smo da ima nade bendova, ovo što mogu da se složim. Ima ih i dovoljno, i ima, bendova, da. Ima i ljudi koji se bave muzikom kroz DJing i ta scena Zaječarska nije loša. I šta je sad interesantno, recimo kad sam pričao o ranijem periodu, tad su mlađi svirali. E sada tu sviraju ljudi tvojih godina, mojih godina, pa ne, koji su se vratili. Ja se stalno zezam sa Perićem i sa Dankom da treba da promene ime. Mislim, omladinski centar. Da. jer uglavnom smo u tim prostorijama mi stari. Šalim se, ima i klinaca. Da. Ali je to postalo jedino mesto gde možeš u Zaječaru, ajde da kažemo, da slušaš neku alternativnu muziku u odnosu na ovaj mainstream koji se nudi putem IDJ-a, putem Granda i tako dalje. Da. Koji ono... Ima nade, eto, i u tom smislu što je sad u petak bilo gotovo 30-oro njih iz osnovne škole da isprati predstavu. To je fenomenalno. Da. To je fenomenalno. A htio sam da te pitam, pošto se baviš mu, ko je tvoj stav ja recimo to ne mogu da shvatim, možda sam i prestareo, možda, ali ova nova generacija sa autotunom, sa, ne znam, meni to se ne zbraja u muziku. Ni meni. Ima jedna devojčica, sada je sedmi razred, Magdalena Vulović, pozdravljam i nju. To je, Miloše, jedno dete koje svira gitaru, samouka, sad je počela malo, mislim da ide na časove, koja pravi muziku, ti ne možeš da veruješ. Ali i ona sa uticajem ili pod uticajem te moderne glazbe, da tako nazovemo. I on već ima i slušalice i ume da malo promeni. Čak i kad peva... svesno ili nesvesno ubaci nešto što samo u njoj ima prizvuke toga. Međutim, eto, moj stav prema tome je, ako se neko tako mlad bavi samo mu dati krila i usmeriti koliko je moguće, jer ako se puste sami, to već odlazi u nešto što se meni ne sviđa. Možda to ima već u prođu, ali ni ja nisam protivnik toga. Mislim, ja sam protivnik. Pazi, ja sam se sa moje strane odmah ugradio, možda mi ne shvatamo to. Ne da, znam. Da, da, možda, da. Možda smo već prestarili i ne možemo da shvatimo tu muziku. To je, jer znam dobro i da moji roditelji nisu shvatali neku ono muziku koju sam ja slušao. Tako da ne mogu da sa sigurnošću tvrdim da je to loše, ali da mi se ne sviđa, ne sviđa mi se. U kom pravcu ide? Da, mislim, ja kad kažem, ona nije predstavnik baš klasične muzike današnjeg doba, ali eto i na nju pa, uticaj. Da, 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 da. Čuje. A ovako, ovi treperi, to ne razumem baš ni malo, ali eto gledam im tekstove, pa to gledam koliko mogu da utiče na njihov tekst, ili bitno šta da se kaže, kako će da se kaže, ajde. Međutim, nisam ni ja, ono. Ali to, siguran sam da je to prolazno.
Stevo, hvala ti što si se odazvao, hvala ti što si izdvojio svoje vreme i što smo ćaskali, ajde da kažemo, o kulturi i obrazovanju grada Zaječara. Ja se nadam da će biti prilike da ponovo sednemo i da pričamo na neke od ovih tema. Uvek za, hvala tebi, uvek za. Znaš kako, odlično sam se proveo, eto to mi ti kažem. To mi je drago, a vi, dragi gledalci i slušalci, ostanite sa nama i nadalje i vidimo se sledećeg ponedeljka. Pozdrav. Pozdrav.